Pozdrav svima, moje ime je Zlatko Strunac, sam preko Skype-a Stipe Prčić. Stipe, trenutno se nalaziš u Vegasu da se pripremaš za tvoju sledeću borbu protiv Leme Krušica, kojim će se boriti na FFC 30 u Lincu 21. oktobra. A da krenemo malo o tvojoj pripremi u Vegasu. Šta možda kažeš o tvojim treninzima tamo i da kažeš malo da treniraš i sa kim? Evo, lijepi pozdrav svima iz Velike Amerike. Pa evo, treniram u Extreme Conturu kod Redi Kotura. Vrhunska ekipa, imamo UFC boraca, Bellator boraca, svašta nešto. Vrhunski su, baš su vrhunski. Tvrdi, ono, treninzi su ono, svaku grize na 100%. Čim malo ne daš 100%, ono, čim ne daš sve od sebe ili će stapkati, će pokud batne. Znači, bome je hardcore. Sad sam malo i u sindiketu, malo da vidim kako je tamo. Tamo je fina, čista džija. Brazilci tamo treniraju, pričaju čak i brazilski. Čista je džija, baš je nešto novi nivo što se tiče partera. Tamo je trener Aleksander Almeida. Da. On je isto profi borac. Isto vrhunski. I tako, napone dosta, ali bez muke nema nauke, ja tako. S kojim UFC borcima treniraš i s kojima si sparirao? Evo, spario sam čak sa onim J Herom. On ima skora, mislim da ima 23-7. On je stariji borac i teži je dosta. I s kim sam još radio? Onda razmišljam. Sa Kevin Leeom sam isto nešto malo kao sparirao, ali ništa teži. Nisu baš moji kilaže tamo. Ali fino iskustvo da radiš s njima. Čim malo pogodiš, ono drago ti je. Da. ima zboraca stvarno. I čak i ovi što nisu u UFC-u su dobri. Imao isto jedan Gustavo Lopez, on isto vrhunski, on je bantamaš. Ima skoro, mislim, 8-2. Ne, tvrda ekipa, nema popuštanja. Znači, lijepo ljeto. Da. Rekao sam, boriš se sa Lemen Krušićem na FFC 30 u Lincu. Šta možda kažeš o tvojoj sledećoj borbi? Ha, šta da kažem? Želim pokazati ljepotu MMA u toj borbi, jednu vrhunsku pripremu, kondicijsku i fizičku. Lemi Krušić ima puno iskustva, skoro 18-6. Ima svoje profi mečeve kad ja nisam ni počeo ni džiu trenirat, tako da nije laki zalogaj, ali mislim da mogu to. Poštujem ga, je dobar čovjek. Popričao sam s njim i prije malo nešto ovako preko Facebooka. Dobar je lik. Cijenim svakog borca, ali što se tiče meča, ne respektira nikoga unutra. Znači, čim je fight card tu, imam borbu s bilo kim, ne respektira nikoga. Znači, idemo do kraja. Nokaut, tak treba. Želim zabaviti publiku. Ako neće biti krvi, bit će drugi puta. Kao što si rekao, Lemi je puno iskusniji borac od tebe. I tako da možemo reći da njegova prednost je u iskustvu. A gde ti vidiš svoju prednost? Svoje prednosti vidim. Znači, pa ja mislim sad iz ovih priprema s takvim jakim igračima sad tu treniram i mislim da ću biti u svakom segmentu bolji. Ne vidim gdje može negdje ugrožiti, tako da idem unutra, odradim svoj posao, idem van i onda možemo popiti kavu. FFC važi za jednu od boljih organizacija u Evropi. Sljedeći godine planiramo da se prošire na američko tržište. Koliko tebi znači da debitiraš u FFC-u? Pa ovo mi je prvi nastup u FFC-u. Jako mi je drago, pošto domaća publika prati FFC.
Nastupao sam i u Češkoj. To baš nisu ljudi znali, nije baš praćeno. Tako da, drago mi je, kako ne, drago mi je. Sad me malo vidi i domaća publika, malo pred ekranom, tako da mi ovo puno znači. S obzirom da, kao što sam rekao, FFC planira par priredbi u Americi sledeće godine, da li želiš da se boriš u Americi u slučaju da se pokažeš dobro na u prvoj borbi? Kako ne, di me put povede, kako ne, ja sam otvoren za sve. Koju poruku možda pošalješ svim ljudima koji će gledati vašu borbu? Pa, Lemi je, ono, voli se potuć, nije da je curica u borbi, a bome nisam ni ja, tako da, bit će to lijepi meč, bit će to krkanski meč. I to ja volim. I ne volim se s nekim tuč koji je baš oko ono pipka na bodove nešto. Volim, želim lijepi meč, da bude to zabavno, da se malo i potuče, da se pokaže ljepota MMA. I to je to. Biće zabavno. Ljudi, dolazite. Stipe, hvala ti na ovom intervju. Ja zahvaljujem. Pozdrav svim gledateljima MMA novosti. Čujemo se. Ćao. Živio.